Vojvođanska ravnica je predeo kojim od vajkada vladaju ratari. Naime, pogodan teren, velike parcele, veličine pa i nekoliko desetina hektara u komadu, te kvalitet zemlje koje je za ratarstvo podoban, predstavljali su razloge zašto su se poljoprivrednici okretali ovoj grani agrara u pohodu na zaradu. Ipak, to je imalo i jednu lošiju stranu. Ratari su ostajali isključivo proizvođači sirovine i nisu valorizovali svoj trud na pravi način. Zato je započet novi trend tamošnjih seljaka koji su se okretali stočarstvu kako bi kroz svoja grla izvukli što je moguće veći profit. Neki su se okretali govedarstvu, neki svinjarstvu, ali ono što je lako vidljivo je to da je na severu naše države osjetno povećan broj farmi ovaca. A ti novopečeni ovčari nisu gledali isključivo korist iz posla sa ovcama, već je taj biznis nosio i dozu ljubavi prema ovim životinjama. Isti takav slučaj je i sa junakom ove priče, gospodinom Slobodanom Babinom iz Feketića, koji je po ostanku bez posla rešio da se oproba u nečemu što voli. Podigao je jednu farmu ovaca. Pošto sam ostao bez posla, radio sam u firmu u Zadru ovde 23 godine i ostao bez posla i šta ću? Nije mi ostalo ništa nego da ili da radim ili da bežem iz države. Nema, trećeg nije bilo. I onda dobio sam malo tehnološki para, nešto malo za taj tehnološki, kupio traktor i počeo da se bavim stočarstvom. Imao sam par ovaca svojih od ranije, pa nije to bilo, možda jedno desetak komada sam imao. Počeli smo maltene od nule. Malo zemlje, nemam ni puno ni zemlje svoje, dva, tri jutra otprilike. To za ove današnje uslove to nije ništa, to je kap u moru. Ali malo po malo šta da radim? Ovce se počele jagnjiti i malo se nakupilo. Naš sagovornik je svoju ovčarsku priču počeo sa Wirtemberg ovcama, a i danas se zadržao upravo na toj rasi. Wirtemberg sam baš i imao, a i on je dobar za pašu. Ja ih držim na pašu cijele godine, pošto nemam hrane toliko i onda spremim hranu za zimu. To što bi one pojele preko leta, da ne bi imao zimi šta da ih hranim. I zbog toga sam se odlučio da zakupio sam ovde kod nekih drugara ovu šupicu i šta ću, čuvam ih na pašu. Svaki dan idu na pašu i tako. Gospodin Babin nam se pohvalio i koliko su njegove ovce imale koristi i za okruženje u kojem se nalaze. Naime, potpuno je promenjen pejzaž oko tora za ovih nekoliko godina. To je bila džungla, to je bila šuma. Šuma, korov je bio do, pa kak ja sam, 2 metra, ali preko mene je bio još 2 metra korov. I to su one sad popasle, sad ima lepa trava i kosim redovno za zimu. Pokosim 2 puta i onda posle ih puštam da pasu. Trenutno na ovoj farmi ima oko 80 grla, od čega je 50-ak umatičeno. Danas je najveća preokupacija našeg domaćina da celo stado bude umatičeno, jer samo tako stiže pravo da konkuriše za subvencije od strane države. Zato je nedavno odrešio kesu i kupio 2 nova pedigrirana kvalitetna ovna. To je jako velika pomoć od države, jer vidim ljudi da su otkad su počeli da dobijaju subvencije i obnovili mehanizaciju i sve živo. Ja imam u staru krntiju, pa imam u 40 i nešto godina traktoru. Ne da ne razmišljam da kupim novi, nego ne mogu da ga popravim, da generalku napravim na njim. Pošto jednostavno, a kad bi to sad došlo, te subvencije, odmah bi se mogla kupiti koja mašina nova i puno to znači. Što se tiče prodaje, tu je trenutno malo lošija situacija, jer se uglavnom sve svodi na sporadičnu prodaju. Sa nakupcima više ne sarađuje, jer nije imao dobra iskustva. Sad kažu da je malo bolja, jer kažu da kupuju. Čujem da ovi Unovi, sad Matijevići, ovi jače, da uzimaju stvarno jagnjad. I država da i tu subvencije 2000 po komadu, kad predaš klanici, baš direktno. A ja još nemam toliku količinu da bi mogao da prodam 20-30 komada odjednom, nego tako kako dođu slave, rođendan i ovo ono, dođu komšije, prijatelji, drugovi, znaju u selu da držim i tako snalazim se jednostavno. Naš sagovornik nam govori da je njemu cena od 2 do 2,5 evra po kilogramu rentabilna, kako bi mogao da i dalje unapređuje svoj biznis. A u planovima je da se broj grla uskoro poveća. Planovi da imam jedno 100 komada varovaca i onda bi batalio sve, ne bi više ni radio ništa, samo s njima. Jer jednostavno
i leži, pa za 2 godine, 3 će biti preko 100 sigurno. I preko ove priče možemo da vidimo kako život ima svoje čudne sudbine. Slobodan nikad ne bi pomislio da će mu ovčarstvo obezbediti sve u životu. Da nije uzeo ovčarski štap u ruke i počeo polako da uvećava svoje stado, danas bi verovatno radio neki slabo plaćeni posao kakvih ima pregršt u Srbiji i teško sklapao kraj sa krajem. A ovako... Ja sam ja ostao u neku firmu, to ovde što ima po selu, par firmi od 20... između 20 i 30 hiljada dobijaju ljudi plate. To jednostavno ja 2 dece ne bi mogo da školujem, niti bi oba 2 su u Novom Sadu. Hvala Bogu, sin je sad već završio i zaposlio se, sad je odmah malo lakše. Ali inače da mi nije bilo ovog stada i ove 2 ruke, šta bi?